Evo mikrofon na desnu stranu. Evo imate vi pa ćete onda dati. Da. Ja sam Fikret Halilović i htio bih da vam postavim pitanje zašto vi i dalje u svim svojim nastupima za Bošnjake u Sandžaku govorite muslimani ili taj narod. I interesuje me da li je vo koji ste pojeli sa Karadžićem na Palama bio ukusan i koliko ima u kila u toku rata. Pa da vam kažem, nisam ni video tog vola, za razliku od mnogih drugih volova koje sam u međuvremenu video, ali... A ovo prvo pitanje jeste jedno osjetljivo pitanje, mislim i imate pravo da ga postavite, ja sam jedan vrlo otvoren čovjek i nemam nikakav razlog da bilo šta govorim ni diplomatski. Znači ja mislim da kad meni neko kaže da ste vi Bošnjaci, onda meni to asocira da ste došli iz Bosne. I onda mi to asocira da ste vi sada nacionalna manjina u nekoj zemlji u kojoj vi niste od uvek. Ja mislim da to nije dobro za vas. To je moje lično mišljenje. Moj demokratski stav je da svako može sebe da smatra kolektivno onim što on misli da jeste. I da niko drugi nema pravo da ga tako, da odredi kako on sebe smatra, ali da svako može, da to nije neka stvar činjenična, prirodne nauke, nego da je to stvar osjećanja određenog broja ljudi. Ja mislim da u ovoj zemlji, Srbiji, žive ljudi koji su konstitutivni građani te zemlje i da oni jesu građani te zemlje sa podjednakim pravima i da sada rasprava o tome da li ste ovi ili ste oni samo nas može sve odvući na jedan teren gde nema arbitra, gde sad samo jedni protiv drugih protiv trećih. Ja u to ne ulazim i nikad nisam ulazio. Ja sam živeo u Travniku 10 godina i mogu da kažem da nisam ni znao da postoje te različite vere i nacije dok nisam na kraju, dok nije izbio rat. Zato što smo se mi družili, ja sam mislio da je prirodno da se ljudi zovu različitim imenima, da se neko zove Ferid, da se neko zove Hasan, da se neko zove Marko i da to nije nikakva stvar koja deli, nego naprosto neko se tako zove. Kao što se neko zove George, neko se zove Hans i ja to prihvatam kao normalno. I ne pada mi na pamet da ja sad njemu kažem, sad ti si Srbin ili ti nisi Nemac. Prihvatimo ljude onake kakvi jesu i nemojmo od toga da pravimo pitanja. Ako vi pravite od toga temu, vi ćete na drugoj strani imati za partnere iste one koji će da prave tu temu. Ali to neće biti ja. To će biti oni koji će da kažu, niste vi to. I onda ćete imati taj spor u kome ne može niko da dobije. Ja sam pristalica politike, ajde da nađemo stvari u kojima svi možemo da dobijemo. Ajde da ne nađemo stvari da se sporimo gde neko može da izgubi. Ima toliko stvari gde možemo da dobijemo u saradnji, ajde da njih uradimo, pa kad sve njih uradimo, ajde onda da se delimo. Pa kad sve probleme rešimo, ajde onda da kažemo, ajde sada da se razgraničimo. Ali ja sam siguran da taj trenutak nikada neće doći, jer život će uvek da stavlja pred nas probleme koje samo zajednički možemo da rešimo. Ja sam rekao na početku, ako mi od Evrope ne naučimo da može 24 nacije, ako protestanti i katolici koji su 300 godina ratovali, da žive zajedno i da prave jedinstvenu Evropu, ako od njih to ne naučimo, onda nismo ni zaslužili da postojimo kao zemlja. Ja sam naučio i budite sigurni da ja neću nikada biti neko ko će igrati na razlikama. Mada znam da u ovoj zemlji se najviše glasova dobije ako kažete oni su nam krivi. Bilo na koju stranu. Moj problem je što kad kažem ljudima dajte da nešto uradimo, pitaju me a protiv koga? Amerike, Rusije, Kine, ja kažem ne, ni protiv koga. Mi nemamo protivnike, mi imamo partnere. Onda oni kažu mi to ne razumemo. Mi razumemo da nam kažeš ko je protiv nas, pa da mi vidimo šta da radimo. To je naš problem kao da mi se lako ujedinjujemo protiv nekoga, a teško se ujedinjujemo za sebe. Ajde da kažemo dajte da mi uradimo nešto za sebe, pa kad sve uradimo za sebe što možemo da uradimo, ajde onda da uradimo nešto protiv nekog drugoga. I taj trenutak neće nikada doći, jer uvek ćemo imati šta da uradimo za sebe. I vi ste mlad čovek, ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Pošto ja imam nameru da još živim u budućnosti.